Ovo je Sing Yard Mondo Kult, to je spajamo dijasporu i maticu. Ono što je najvažnije, već godinama smo u toj priči, pre svega ja predstavljam Savez Srba Francuske i sa Savezom Srba Francuske napravio sam do sada preko 650 manifestacija. Mi smo osnovali i prvi školski centar Jelena Anžujska na teritoriji Pariza i isto tako posle eto toliko niza godina možemo da se pohvalimo sa 16 godina svetosavskih balova, sigurno ste čuli Dani Svetosavlja u Parizu, imamo isto dane Srbije i srpske kulture već 18 godina. Najnovije je upravo ono što je vezano za Mondo Kult, Sing Yard, a to je ono što je u pitanju pre svega srpska reč i edukacija gde god da smo u svetu. To je ono što je zakazalo u odnosu na neka davnjašnja vremena dok smo bili Jugoslavija i s obzirom na to nedostatak jedan veliki, mi smo počeli da radimo jednu novu manifestaciju koja bi objedinila u stvari karavan kulture, karavan stvaralaštva i karavan nauke. Ono što je vrlo bitno, treba otvoriti ponovo distribuciju srpske reči, srpske knjiga u svetu, da se prevode nova dela, ne samo ono što je bilo vezano za Nobelovca Andrića i našeg Stankovića i slične, koji su pisali zaista maestralna dela, ali u novije vreme je potrebno da opet Srbija otvori neke puteve prema svetu. Zato smo mi danas ovde u Lajkovcu, sutra ćemo biti u Čačku, prekosutra u Užicu, bit ćemo svuda i gde god da se naši ljudi nalaze i žele da odu u svet, da reprezentuju, a mi imamo kvalitet, jedan ogroman, i to će se pokazati i na sajmu knjiga koji je sad vrlo uskoro u otvaranju, što znači 20. posle 20. 21. i 22. imamo na štandu naše dijaspore, uprava za saradnju sa dijasporom, nam je dala mogućnost da se reprezentujemo, da otvorimo tu priču, da stvorimo novi sabor, već iduće godine u maju mesecu, sabor književnika, turističkih motiva, ali pa ste, vi ste turistički motiv. Zašto je Lajkovac poznat u istoriji, a zaboravljen kao grad koji je isto značajan u istoriji i današnjoj, a ne samo nekadašnjoj. Ovo je bilo jedno veliko raskršće, ali raskršće i kultura, ne samo vozova. Kolubarski kraj je fantastičan. Prošle godine smo Čačak i Kolubarsko je sve manastire prezentovali u Parizu. Ajmo dalje, znači od Lazarevca, Lajkovca idemo do juga Srbije i napravit ćemo jednu dobru priču. Zato smo večeras ovde povodom toga da, pored svega ovog što treba prezentovati kao srpski jezik, treba ljudima i reći kako živeti zdravo, kako zdrav život dovesti u ovo stresno doba kada su ljudi zaista od mnogih bolesti nastradali ili su u stradanju, a ne znaju šta treba da promene. Snagom volje, to je jedan od naslova naših doktora Nenadića, pravilnom ishranom, upotrebom sirćeta i mnogo toga što treba da prati sve ovo što se tiče, da kažemo, alternativne medicine uz muzikoterapiju, a vi ćete čuti večera zašto ja kažem muzikoterapija. Ako slušate pravu muziku, ako izbacite malo te slušalice iz ušiju, ako stvorite atmosferu koju vi prepoznajete od šapata ptica u šumama do najlepših muzičkih numera i u našoj narodnoj muzici kao nekada i u zabavnoj muzici, naravno klasici, onda ćemo svi biti jako zdravi i imat ćemo budućnost. Jel to znači da možemo da zaključimo da muzika, lepa reč i pravilna ishrana, da su to negde recept za lep i dobar život? Tako je, tako je. Ja mislim da je to naša budućnost i zato na vreme krećemo u jedan veliki, da kažemo, pokret prema svetu i nazad, a Srbi imaju snage za tako nešto.